I pozdrav svima ljudi, evo nas opet na Ilija Gaming kanalu. Sigurno sam da ste pratili situaciju oko Ukrajine i Rusije. Ne podržavam, uh, ne podržavam ruske napade. Se odmah izjasnim, agresija protiv civila nikada nije dobra stvar. Pa, povodom toga, momci iz produkcije su me pozvali da dođem u studio, da snimim neku pesmu, da dam podršku narodu u Ukrajini. Ko sam ja sada njima da se suprotstavim? Ipak oni finansiraju cijel ovaj moj projekat. Šta da kažem o pesmi? Tekst su sastavili moji pisci iz Europske unije. Muzika je jedna staro poznata melodija od poznatog muzičara, neću da ga reklamiram sada besplatno, nema smisla. Znači evo, cijel dan danas snimam u studiju, sad ću da vam otpevam jednu demo verziju, može da izađe i spot neki, stvarno ne vidim razlog zašto. Ovo može bude simbol bunta u 21. veku u Srbiji i u svim državama koji poštuju međunarodno pravo. To tako je, mislim da je tako najkorektnije da se izrazim. Tako da, ajde momci, ajde, krenite da svirate. Ajde da vam opet. Momci bre, šta je ovo? Zamisli da nema raja, lako je ako probaš. Nema pakla ispod, iznad nas je samo nebo. Fuck yeah. Zamisli sve ljude, žive zla dana. Da mi nema zemalja, nije teško da probaš. Ništa vredno smrti i bez religije isto. Zamisli sve ljude, žive život u miru. Možda kaže da sam sanjar, ali nisam jedini. Možda ćeš jednog dana da nam se pridružiš i sve će biti kao jedan. Zamisli da nema poseda, pitam se možeš li. Nema pohlepe i gladi, bratstvo čoveka. Zamisli sve ljude, dele ceo svet. Možeš reći da sam sanjar, ali nisam jedini.
Nadam se da ćeš nam se jednom pridružiti i sve će živeti kao jedan. Bravo, momci, lepo ste ovo svirali. Dosta. Nadam se da vam se svidjela moja rendencija ove numere i htio bih da se zahvalim za podršku. To u principu bi bilo to za ovaj video. Opet, kao što kažem, podrška slava Ukrajini. Nadam se da će političari jednom shvatiti da ne treba da se igraju rata. To je moja poruka. Svi znate naravno subscribe. Ostavit ću link od pisaca pesme. Ja sam ovde samo smo iskoristili moje vokale. To bi bilo to. Znači, subscribe, zapratite pisca, nadam se vam se svidela pesma, ima jaku poruku, to je najbitnije. Kad je bila kriza, kad je krenula pandemija, svi znamo da su se pevači iz Hollywooda skupili i otpevali nam ovu lepu pesmu na engleskom. To je meni mnogo značilo. Koliko sam čuo, svima je mnogo značilo. Tako da sam mislio da ja sada lepo nekako stvarno pošaljem jaku poruku. Peace and love. Subscribe.